Na nedavnim parlamentarnim izborima dr. Branimir Nestorović, poznat po prepričavanju i verovanju u različite teorije zavere, postoje bitan politički faktor u Srbiji. O fenomenu teorija zavere govorim danas sa profesorkom Filozofskog fakulteta u Beogradu, Iris Žeželj. Dobrodošla, Iris. Hvala. Pomenuo sam Nestorovića kao glasnogovornika popularnih teorija zavere i kao nekoga teorija zavere kojima nekim od nas mogu delovati potpuno iracionalno, a ipak pokazalo se da doktor iza sebe ima pozamašnu grupu podržavaoca, da kažem. U svetu i u svetlu teorija zavere, kako gledaš na fenomen doktora Nestorovića? Pa evo, ne znam od čega da počnem. Prvo, možda da to što se desilo ovde nije izuzetak, nego nekako odražava neki zeitgeist, odražava nešto što je fenomen šire. I u smislu da teorije zavere više nisu deo neke društvene margine, niti su deo narativa nekih malih ekstremnih grupa koje su potpuno nevezane za ostatak društva, nego često se vezuju i čak institucionalizuju na neki način. U Americi imamo fenomen prošlog predsjednika koji je bez ikakvog uzdržavanja širio neproverene tvrdnje, potpirivao različita konspiratorna uverenja. Imamo fenomene, da kažemo, ne znam, nekih anarhodesnih političara, kao što je novi predsjednik Argentine, koji se također ne uzdržava od širenja raznih uverenja koje su vrlo mimo mainstreama u smislu onoga što je oficijalna verzija događaja i stvarnosti. Te je tako i taj fenomen doktora Nestorovića neka naša lokalna verzija ovog globalnog fenomena. Zašto se to dešava? Ono što mi je važno da kažem je da ne treba o tome razmišljati u ključu patologije. Znači, ja ne mislim da su ljudi koji su za Nestorovića glasali ni gluplji, ni luđi od drugih. On je samo bio tu da zadovolji neku njihovu potrebu, koja je potreba za nekom drugačijošću. On s druge strane nastupa sa jednim autoritetom i sigurnošću koji verovatno ljudima uliva poverenje. Ono što je kod njega posebno, da kažem, opasno je to što on ima i oficijalni medicinski autoritet. Dakle, on je profesor redovni medicinskog fakulteta, on je etablirani dečji pulmolog, alergolog, on ima objavljene naučne radove, on ima iza sebe niz zahvalnih pacijenata, tako da mu to daje neki dodatni autoritet u smislu da mu se dodatno veruje i kako da kažem, to je nešto što mi kod ljudi negujemo. Oni treba da veruju lekarima. Sada došao je jedan lekar koji ima uz te svoje kredencijale i zvaničnu ekspertizu i dodatna neka čudna verovanja i taj amalgam je sada za ljude verovatno zbunjujući. Deluje da je on birao kanale kojima će da se obraća, to jest kanale u kojima će da raspiruje i da se raspričava o teorijama zavere. Da li su ti kanali, da li odabir ti kanali, da kažemo, bitno utiče na i ambijent u kojima se on pojavljuje, utiče na brže širenje teorija zavere? Koliko sam ja sada informisana o njegovim medijskim strategijama, on je nastupao najčešće na jednoj televiziji koja je tako obeležena kao konspiratorna i oslonio se na društvene mreže. To su područje u kome je najmanja verovatnoća da će iko na bilo koji način osporiti ono što on govori, nego je tu imao šansu da se obraća istomišljenici. I kada se to dešava, formira se nešto što zovemo echo chamber, znači komora odjeka, gde zapravo razgovaramo sa ljudima koji misle isto i stičemo utisak da je to jedno rašireno uverenje, da i mnogi drugi ljudi misle isto i nekako se normalizuju ta uverenja koje možda sa strane deluju ekstremno. Tako da mi se čini da je on u tom smislu igrao negde na sigurno, ja sad ne znam, možda nije imao ni prilike da se pojavi više negde drugo, ali eto, nije ulazio u neku borbu mišljenja, nego je zapravo razgovarao sa istomišljenicima. Da li možeš malo bolje da objasniš te eho komore? Da li postoji neka zaštita od njih uopšte?
Pa ono što je problem je to što su savremeno digitalno okruženje je osmišljeno tako da svojim algoritmima podržava nešto što su naše prirodne tendencije. Znači, mi prirodno tražimo istomišljenike i u fizičkom svetu smo okruženi istomišljenicima, ali slabije možemo kontrolišemo ipak izlaganje ljudima sa drugim mišljenjima, a ovdje nas je algoritam gura i veće verovatnoće da će nam izložiti mišljenja ljudi koji su slična našim, jer otkrio je da su to sadržaje s kojima mi više i duže interagujemo. Tako se zapravo pravi dvostruko potkrepljenje i pravi se jača polarizacija. Tako da zapravo ljudi u digitalnom svetu žive u različitim svetovima. Njima je digitalni svet izgrađen tako da izgleda potpuno drugačije i udaljavaju se sve više njihove slike sveta. Tako da je to je problem u smislu sve manje komunikacije među neistomišljenicima. U današnje vreme gotovo da je nemoguće govoriti o teorijama zavere bez uzimanja u kontekst društvene mreže i internet, jel? Vi ste za potrebe istraživanja, znam da vjerojatno konsultujete društvene mreže, upadate u te grupe njihove. Da li možeš o tome da nam kažeš kako to izgleda otprilike? Dobro, upadamo u grupe, nismo, dakle, možda bi to preradili antropolozi, etnolozi, oni tako uđu u te prirodne zajednice pa i gledaju iznutra. Mi kao psiholozi to ako radimo da bismo odatle regrutovali ispitanike koji su nam od interesa. Ono što, ovako, dve stvari. Jedno je, dakle, nisu teorije zavere nastale zbog društvenih mreža, niti društvene mreže predstavljaju pogodno okruženje za širenje teorija zavere prosto zbog brzine i lakoće i dodatno zbog toga što društvene mreže funkcionišu tako i ošte internet da možete naći istomišljenike koliko god bizarno i neobično uverenje ili praksa koju delite i dakle naći ćete 100 ljudi koji misle ili rade isto ili 1000 ljudi, a to je nama već dovoljno da steknemo utisak da imamo neku zajednicu. Znači, lakše nađemo zajednicu istomišljenika kada je reč o društvenim mrežama, a one facilitiraju zapravo, olakšavaju širenje i ono što se dešava kod nas je da se vrlo brzo prihvate i rašire neke globalne teorije zavere i da u tom smislu ne odudaramo od sveta, iako imamo i neke svoje specifičnosti, ali dakle, evo, ajde recimo kad razmišljamo o COVID-u, Guardian je tokom COVID-a, mislim 21. izdao jedan članak u kome je proveravao iz koliko izvora zapravo izlazi većina COVID vezanih teorija zavere i našao je da je, sad nisam sigurno u procenat, ali visok je, recimo da je 70%, mogu to i da konsultujem, zapravo potiče samo 12 izvora i to su nazvali nekako kao da bi bilo catchy, nazvali su Dirty Dozen, ali dakle mali broj ljudi produkuje sadržaj koji se jako brzo raširi i usvoji i te globalne, možete pratiti, niko ne priča o nečemu, za 10 dana svi pričaju o tome, dakle odjednom postane nešto, neko deljeno znanje i u tom smislu je internet zgodan za njegovo prenošenje i teorije zavere su zanimljive po tome što te neke globalne teorije zavere jako brzo postanu vrlo raširene. A što se tiče lokalnih nekih specifičnosti, i tu naravno imamo, ako je tema takva da je od interesa samo za lokalnu zajednicu, onda je veća šansa da će ona ostati zatvorena u tim lokalnim okvirima, ali i tu brzo se raširi i usvoji među istomišljenim. Koje smo možda globalne teorije zavere prihvatili ili koje lokalne teorije zavere imamo, po čemu smo specifični? Od globalnih sve smo ih mi prihvatili manje više. Mislim, ako govorimo o COVID-u, to je bilo čipovanje, 5G, strateško širenje COVID-a zbog depopulacije planete. Dakle, iz vazduha. To je drugo. Chemtrails, dakle, i tu imamo ljude koji u to veruju. Imamo, dakle, generalno globalno antivakcinalne teorije zavere u smislu da je vakcina zapravo nešto što je opasno i netestirano, a daje se bez zadrške ljudima. HAARP kao sistem koji kontroliše vreme,
ravnozemljaši, zavere postoje, jeli, u svetu i u istoriji mi beležimo zavere, neke od stvari koje su se desile zaista su bili skrivene od očiju javnosti, zaista su pogrešno predstavljene javnosti i slično. Verovati da je sve baš onako kako nam se kaže, s druge strane neka vrsta političke naivnosti. Tako da svako od nas treba da se izbaždari negde između te kao potpuno poverenja koje zapravo nije odraz jednog kritičkog građanina i ovog sumnje u sve koje zovemo zavereništvom, jel? Od lokalnih teorija zavere znamo, Amerikanci imaju nekoliko za 9/11 kad se desio. Kod nas ovdje također se neke vezuju za velike istorijsko-političke događaje i u novijoj istoriji. Da, mi smo gledali u nekim od istraživanja, bavili smo se lokalnim teorijama zavere koji su se ticale recimo u vezi sa Josipom Brozo Titom se javljaju razne, pa smo ispitivali ovo kao bio je američki špion, bio je ruski špion, imao je dvojnika i takve stvari. Onda smo se bavili recimo Arkanovom smrću koja je također osporavana, on je živ, zapravo živi na Kipru i slično. Bavili smo se nekim opštim, da kažemo, teorijama zavere u smislu do raspada Jugoslavije došlo je zato što je strateški bilo u deo plana zapadnih sila o slabljenju istočnog bloka ili uopšte o slabljenju grupe nesvrstanih. Dakle, ima nekih lokalnih teorija zavere koje se vezuju ili za lokalne događaje ili za neke procese koji su relevantni samo za naše okruženje. Možda je tu zanimljivo da sad mi je palo na pamet da smo ove teorije zavere ispitivali u okviru jedne šire priče o tome da li su ljudi skloni da veruju i u kontradiktorne priče o istom događaju, pa smo tako pitali ljude ne znam, da li je Tito bio američki špijun, da li je bio ruski špijun, da li je Arkan živ i zapravo je na Kipru ili je njegovo osmaknuće organizovale su državne službe. I videli smo da je izvestan procenat ljudi zapravo će vam se složiti sa ovim teorijama zavere koje su međusobno suprotstavljene. Dakle, i živ je i nije živ, i američki špijun i ruski špijun. Pre nego što kažemo, eto, to su ljudi kao potpuno neracionalni sa potpuno neuređenim sistemom mišljenja, a mi smo njih pitali kako je to moguće da verujete u ovako neke stvari koje bi rekli ljudi da su suprotne i onda vam oni kažu, pa ne verujem ja da je neko i živ i mrtav, jel? Nego verujemo to da ono što nam je rečeno nije zapravo istinito. Ovo je jedna verzija događaja, ovo je druga verzija događaja, ja sam siguran da ono što nam je rečeno nije ispravna verzija događaja, a sad šta je tačno bilo, ja ne znam. I taj neki, da kažem, neodređeni opšti skepticizam u odnosu na sve što nam se kaže, znam da ovo nije tačno, dakle, siguran sam da ono što nam se kaže nije tačno, a sad im sumnje šta je zapravo istinito, to su neke verzije događaja koje mogu i ne moraju biti tačne. Tako da je u tom sve su to zanimljivo proučavati kao neki sistem mišljenja koji je drugačiji. Pomenula si da si ispitivala, da ste ispitivali ispitanike koji veruju u teorije zavere. Kako ste ih našli i kako ste znali, ok, to je naš uzorak? U pokušaju da dođemo i do ljudi koji su ekstremni, da kažemo, pobornici teorije zavere, mi se krećemo po digitalnom prostoru i ulazimo u grupe u kojima mislimo da je više ljudi koji tako misli i onda nama je učešće u svakoj anketi u istraživanju dobrovoljno. Onda ih molimo da nam budu ispitanici. Pretpostavite da to nije lako do njih doći, zato što su oni, da kažemo, baš sam sad rekla, slika sveta im je tako da nemaju poverenja u oficijalne autoritete, mi nastupamo kao predstavnik neke institucije i želimo nešto da ih pitamo, oni su podozrivi, ne vole baš da nam budu ispitanici ili ako i budu, naljute ih pitanja, brinu šta će biti s rezultatima, brinu da će oni biti zloupotrebljeni, da neće biti obrađeni na ispravan način i slično. Dakle, ta neka skepsa koja je deo njihove slike sveta i odražava se i na njihov odnos prema učešću u istraživanjima. Tako da... Da li imaju neku teoriju zavere prema vama? Da. I niste samo psiholozi već? Da. Vrlo često to dobijamo u komentarima. Ko vas plaća? Vi ste deo neke šire priče i takve stvari. Znači, da. Oni često za sebe kažu, dakle, kao što mi
odnosno kao što mainstream stigmatizuje teorije zavere, dešava se i obrnuto. I imate sheeple, vi ste naivni, vi ste glupi, vi ste stado, vi slušate sve što vam se kaže. Tako da u tom smislu oni će sebe vrlo često videti kao ljude koji su sofisticiraniji u odnosu na prosek i pazite, za neke stvari su oni informisaniji u odnosu na prosek. Dakle, ako verujete da se desilo sletanje na mesec, vi se nećete toliko baviti senkom, strujanjem vazduha, vremenom kada je neko sleteo, nećete prosto imati informacije koje ima neko ko je teoretičar zavere i možda u prvoj interakciji sa osobom koja veruje u to, a vi prihvatate zvanični narativ, vi budete nekako iznenađeni, poraženi i nemate zapravo čime da im se suprotstavite, niste se time bavili, to je za vas bila činjenica, a neko se dobrano informisao o tome. Tako da u tom smislu može da dođe zapravo i do asimetrije u znanju u korist onih koji su ekstremni teoretičari zavere po nekom pitanju. Zato su oni glasni nekad na društvenim mrežama, više i pišu, verovatno. Dobro, ne samo zbog toga, da, imaju motivaciju, ali drugo, oni su učutkani, oni doživljavaju da su učutkani u zvaničnim, da su nevidljivi i učutkani u zvaničnim kanalima i ovo im je, da kažemo, poligon, platforma gde mogu da kažu šta misle. Ako vi verujete u ono što je zvaničan narativ, vi nemate potrebe da to pišete, jel? Imate svog glasnogovornika, ima neko ko kaže to umesto vas. A ljudi koji veruju u alternativu, oni žele da se čuju i nemaju kog drugi da to kaže nego oni, zato su glasni. S druge strane, činjenica da su oni glasni na društvenim mrežama može da utiče da to da mi precenimo broj, da mi precenimo koliko njih zapravo ima. Sad ti između, ti oklevajući, ti zbunjeni taj deo populacije, oni lako mogu, da kažem, za razne stvari da pređu na ovu drugu stranu. Tako da, iako je ovih ekstremista malo, imamo jedan deo populacije koji je nekako dezorijentisan, da tako kažem. Nije ni tamo ni vamo. Pa da. Kako oni mogu da se zaštite u digitalnom prostoru ili generalno, da li postoji način da se zaštite kada naiđu na neku teoriju zavere, ili oni to vratno neće ni karakterisati kao teorijom zavere, samo će početi da veruju? Pa da, dosta smo mi, da kažem, osetljivi kao ljudi, lepe nam se ti konspiratorni narativi, jer vam oni kažu nešto što niste pre toga znali, objasne vam ustrojstvo sveta, evo sada je sve jasno, ako i nije bilo jasno. Dakle, u nekom smislu mi smo tako izbaždareni da nam to bude neko privlačno znanje. Nije to stvar koju ćemo odmah odbaciti, pa smo tako i ranjivi. I zato nije lako uopšte boriti se protiv teorije zavere. Ono što se pokazuje kao, ajde da kažemo, dugoročno je dobro raditi naravno na kritičkom mišljenju, digitalnom opismenjavanju, učenju ljudi da razlikuju pouzdane od nepouzdanih izvora, da traže primarne izvore, da vrednuju drugačije članke koji su potpisani i nepotpisani, da vode računa o tome kada je nešto publikovano, ko to kaže, takve neke stvari. Kada je reč o konkretnim teorijama zavere, pokazalo se da je neka vrsta inokulacije protiv njih. Dakle, priprema ljudi da će sretati ovakve sadržaje i davanje odmah kontraargumenata dosta dobro kao zaštita protiv. Ali, kako da vam kažem, to zahteva resurse, planiranje, unapred pripremanje, nije tehnika koju možemo da kažemo da može da se univerzalno primeni. Hvala puno, Iris. Ovo je bila Iris Žeželj, moje ime je Aleksa Tešić, do sledećeg slušanja, Birn priča. Birn priča.